Nastavljamo dalje sa sadržajem naše emisije. Broj telefona na koji nam se možete javiti, a koji ćete nešto kasnije vidjeti na vašim malim ekranima je 011-265-0485. Meni se pridružuje gospodin Vuk Jovanović, veroučitelj 13. Beogradskoj gimnaziji. Dobro jutro, odnosno dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Kako ste, gospodin Jovanoviću? Dobro, hvala. Dobro. Petak, lep dan. Lep dan. Obećava vikend. Ima li posla? Ima. Kad čovek hoće da se potrudi, onda ima posla. Da, malo čas smo vi ja razgovarali o tome, obzirom na to da ćemo danas pričati o Svetom Savi, jer se sutra obeležava taj dan 27. januara. Ali pre toga ja bih voljela da se malo osvrnemo na vaš rad u školi. Da. Ono što me zanima jeste da li ta neka privrženost veri može da se stekne u nekom kasnijem dobu ili to potiče od kuće. Šta kaže vaše iskustvo? Da, pa rekao bih da je sve moguće. Dakle, stvarno, ne samo što je Kusturica tako nazvao svoj film, ali život je čudesan i nepredvidiv. U priličnoj meri nepredvidiv. Mi se kao trudimo da ga isplaniramo, onda se nekad desi nešto. Nekad, nažalost, nešto što nam ne odgovara, a ponekad i nešto što nismo ni sanjali da nam treba desi. Što se tiče same vere, ona je poprilično neuhvatljiva jedna stvar. Čovjek može da se trudi i nije sve jedno da li se čovjek oko toga trudi ili ne trudi. Ali kad kome to čulo za veru, jer mi teolozi smatramo da je to jedna specifična vrsta čula, da dođemo do stvari do kojih inače ne može da se dođe. Dobro. Znači, ono što ne vidimo, možemo eventualno da verujemo da postoji. I onda tu ulazi taj element neočekivanosti, iznenadnosti. Dobro je ovako, što se tiče prakse školske, dragoceno je to kad deca dođu sa osnovnim pojmovima već izgrađenim u okviru svoje porodice. Ne toliko na saznajnom nivou, manje je važno koliko oni toga mogu da kažu, nego da na jedan lep i prijatan način doživljavaju sve ono što je vezano za crkvu, Boga, tradiciju, onda tu veroučitelj nema preveliki posao oko motivacije, samo treba na tu težnju da odgovori. Mislim, i to nije uvek jednostavno, ali za jedan stepen je bliže svom cilju. A ukoliko dođu deca, što je isto dragoceno, pošto pazite, naše škole su mesta gde se sreću oni koji se vjerojatno ne bi sreli, i to je super, to je veoma zanimljivo i podsticajno. Oni jedni sa drugima vode razgovore na tu temu. Čini mi se malo više u srednjoj školi i u nižim razredima osnovne. Ovo u sredini od 5. do 8. tu neko interesovanje iskliznu na drugu stranu. Što je potpuno razumljivo na neki način. Jasno, pa mislim. To sve na kraju nekako bi trebalo da čini jedno kompletno zdravo odraslo ljudsko biće. Znači, da pokrije što je više moguće životnih zona. I sad, naravno, naša crkvena želja je da to sve bude uključeno u ljubavni odnos prema Bogu, prema drugima. Tako da je zanimljivo i to kada dođe dete koji ili ima izrazito negativan odnos prema crkvi, sad onda je pitanje otkud ono tu. Dobro. Ponekad dođe zato što su čuli da je prijatno na časovima, da nije ništa obavezno. Najčešće je zaziru zato što misle da će neko da ih tera na nešto. I onda kad nekako shvate da neće, onda čuju nešto zanimljivo. Ponekad im znači i za druge predmete, srpski književnost, istorija, tako je, da, ponekad i filosofija u starijim razredima. Mislim, to isto zavisi od ličnosti predavača. Neki od nas su verzirani u temama crkvene prakse i običaja, neki malo teoretišu. Tako ima i nas raznih, zavisi od toga dosta. Da, možda je malo i nezahvalno da se deca samo opredeljuju između građanskog vaspitanja i veronauke u nekom periodu kada možda i ne znaju šta je šta. Pa onda građansko se čini, ja sad pričam iz svog ličnog iskustva, ja sam lično pohađala veronauku, ali veći deo mog razreda je otišao na građansko jer će se tamo malo više šaliti, neće biti tog nekog učenja. Međutim, časovi veronauke mogu biti i tekako interesantni, zaista. Trebalo bi, da. Pa znate kako, deci vrlo zanimljivo čuju odgovor na pitanje zašto. Naročito u prvim godinama kada roditelji plaču od muke zato što tih zašto ima previše. Onda u školi nekako može da se desi da odustanu od traženja smisla. Onda je naš zadatak da im ponovo to učinimo zanimljivim. To ne mora da bude klovn i igraonica, ali svakako jeste nešto treba da odgovori na njihove potrebe, da ih uvaži, da im se pristupi iz perspektive toga kog su oni uzrasta, šta je ono kako provode vreme, šta je njihova svakodnevica. I onda ako se tu nađe prostor za razgovor za koji su i oni motivisani,
onda je to dobar čas, onda je to dobar odnos i onda oni to i šire dalje. Odnosno, oni pričaju drugima, je, dobro je, ne znam, super je na času, ima dođe i vidi, oni dođu i vide. Problem sa izborom, mislim, pazite, to je, naša deca u osmom treba da odaberu srednju, na osnovu čega je biraju. Isto tako, treba da odaberu neke predmete, sad, ako prođe ovaj predlog ministarstva, znači, birat će ih još više. Dobro. Izbor je uvek problem, jer prosto čovjek ne bira ono što zna, nego ono što ne zna. E sad, na nama je da pokažemo da taj izbor nije tako sudbinski s jedne strane, a s druge da je vrlo dragoceno i onda da pustimo prosto te mlade ljude, bar u srednjoj školi. Mislim, eto, ja nisam imao taj izbor, ja sam malo stariji u tom smislu, što, da, ispratio sam onaj stari sistem gde je vera bila samo deo kulturne i nacionalne istorije. Ne znam kako, mislim, ja bi se vjerojatno opredelio za vjeronauk, crkvena porodica i to, ali zanimljivo je to što oni imaju te neke druge koji su odabrali nešto drugo, pritom mnogo dece, bar evo u mojoj školi, koji idu na građansko vaspitanje, sebe smatraju pravoslavnima ili hrišćanima. Dobro, ili već. Naravno. Tako da njihovi razgovori međusobni su zanimljivi. Nije... Ta razmjena mišljenja. Jeste, imate nekog naspram sebe ovako. Mislim, i ovako može, ali tako je tek dodatno. Da, na časovima vjeronauke ne priča se samo o pravoslavnoj veri, je li tako? Ne, priča se uopšte... To je jedna od zabluda koja vlada, je li tako? Jeste. Pa ima dosta. Nažalost, izgleda da mi, veroučitelji, nismo obavili dovoljno dobar posao u tome da predstavimo taj predmet šire od učionice. Vrlo često i moje kolege u zbornici nisu sigurni šta je radim. Onda, kad je dovoljno dugo čovjek u jednom kolektivu, onda se to propriča u različitim situacijama i onda stvari stavno na svoje mesto. Onda je zazor manji, manje su predrasude, što ne znači da se obavezno slažemo, ali prosto vide da to nije nikakav skandal, mi ne glumimo crkvu u školi, kao što ne treba u crkvi glumiti školu. To su razdvojena mesta, različito vreme, različiti su motivi zbog čega smo tamo. Trebalo bi da se izgleda dodatni trud uloži u to da se objasni šta je verska nastava, šta su ciljevi njeni. Ciljevi su vrlo široki, da naši učenici koji pohađaju srpski obrazovni sistem umeju da cene sopstvenu i tuđu slobodu, da mogu da donose sud o svojoj tuđoj kulturi, da se slobodno opredeljuju, da razumeju da je to osnovno svojstvo svakog čoveka. Znači, to su vrlo široki ciljevi, ne verujem da bi iko imao išta protiv da njegovo dete raste tako izgrađeno. Tako da, a uz to ide, to je tačno, ide predstavljanje pravoslavlja s tim što u nekoliko navrata, u prvom i drugom srednje škole, posle u četvrtom takođe i u petom razredu osnovne škole, u program je uvršteno upoznavanje sa osnovama drugih religijskih sistema ili drugih religija. Ima i nekoliko nastavnih jedinica koji su posvećeni tome kako se razgovara s nekim ko ne misli kao ti. Šta ćemo se neći to mišljati? Ćemo se mlatimo okolo, ćemo se krijemo jedni od drugih ili ćemo da čujemo šta neko drugi ima da kaže. Tako da, kompletno posmatrano, stvarno ne mislim da društvo treba da se plaši prisustva bilo koje religioznosti, a pravoslavne hrišćanske pogotovo. Znaju li danas deca od 10 Božjih zapovesti? U osnovnoj nauče kroz kvizove najčešće. Moje kolege, koliko se sećam, i ja sam od njih pokupio taj pristup da oni, kada su izazvani da se nečim pozabave, onda se pozabave ozbiljnije. Tako da u kvizovima oni jedne druge kazne sa negativnim poenima i onda brzo nauče. A onda je glavni trud nas u srednjoj školi da im pokažemo da je Hristos tih 10 nadogradio sa 2 koje završavaju celu priču, tako da ustaje, a to su 2 zapovesti o ljubavi, ljubav prema Bogu, ljubav prema bližnjem. Ako čovjek postupa iz ljubavi, onda ovih 10 su višak, praktično pravoslavci doživljavaju, odnosno hrišćani uopšte doživljavaju starozavetne zapovesti, pa i 10, kao pripremu za Hrista. Znači, bilo je potrebno vaspitati ljude, kada je bilo vreme, onda je Hristos došao, zato što su mogli da ga čuju. Oni često pitaju što nije došao pre, što nije došao posle, pa tad je bio trenutak kad su mogli da ga čuju u dovoljnom broju. Koje su najčešće nedoumice, koje su pitanja koje postavljaju mahom deca danas? Da ja ih nazivam decom, a da oni nisu baš toliko mali, obzirom na to da se radi u uzrastu od 15, jel tako, do 18 godina. Poneki 14-godišnji, uglavnom 15-18, da. Pa razno su pitanja. Pošto sam ja 10 godina radio u osnovnoj školi, tamo su drastičnija pitanja. Od 1. do 4. osnovne škole to su baš žestoka pitanja.
Šta bi bilo da je samo Eva pojela jabuku, a da Adam nije? I sad sam već zaboravio, jer bilo je pre 5 godina, kad sam radio u osnovnim školama. A u srednjoj školi su ta pitanja vezana mnogo više za međuljudske odnose. Dobro. I ono što im najviše ostaje kao problem, to je zašto crkva preporučuje određeno ponašanje, zašto je protiv nekih stvari, zašto zastupa neke druge stvari. I tu nekako ja prepoznajem dug vremenu. Nažalost, meni se čini hrišćanstvo je možda u rukavicama, ali napadano na razne načine. Ova popularna kultura koja nam se nudi, te vrednosti stvarno nisu hrišćanske vrednosti. Lepo je biti radostan i zabavljati se, ali to nije najvažnija stvar u životu. Potpuno se prenebregava pitanje ljudske odgovornosti za drugog čoveka prema sebi, prema prirodi. Ili se to predstavlja klovnovski kao neka igrica. I onda tu se javljaju buntovi i nedoumice. Onda o tome prosto može se popriča. Moj glavni cilj je da im predstavim ono što zaista jeste crkvena perspektiva na sve te stvari. Da, može li u današnje vreme, u stvari hajde da popričamo o onome što sledi sutra. Sutra je slava Sveti Sava i evo, pošto se nećemo videti sutra o 10 časova, ja ću iskoristiti ovu priliku da svim onima koji možda u ovom trenutku spremaju slavu, da unapred, eto, čestitam sutrašnju slavu, naravno svoje lično ime i u ime čitavog kolektiva naše Balkan televizije. Dosta smo učili u školi o Svetom Savi, možda više nego o svim ostalima, je li tako? Ja bih rekao da da. Da. U srpskim školama Sveti Sava prisutan. Imamo toliko vremena da možemo da krenemo od početka, ali hajde da vam ostavim nekoliko minuta da možda malo i razmislite, da uključimo jednog gledalca. Da li može? Dobar dan, poštovanje. Dobar dan i poštovanje. Lepa damo, izuzetno fijeno ponašanja kao novinarka. Znate vi ko je ovde, baka Mirjana iz Zemuna. Naša stalno gledateljka. Meni sutra nije slava, ali mi je velika. Unuk mi se zove Rastko. Znači, Rastko Nemanjić. Dete je drugi razred jedne osnovne škole na Novom Beogradu. Neću da spominjem ime, ja se zloupotrebljava. U prvom razredu je išao na veronauku. Kad sam se pohvalila učiteljici, znate Rastko je kršten, ona me je belo pogledala i rekla, poznate mene baš to i ne interesuje, što mislim da treba da je sramota za vašu koleginicu. A da ne kažem prethodni problem, crkva u Zemunskom parku je manastir, zahvaljujući pokojnom gospodinu Bigoviću, koji je profesor teologije bio, i na pitanje da krsti unuka, dobila sam odgovor, ne možete, ne viđam roditelje na službi, ove roditelji što rade od ujutru do uveče. Naravno, gospodin sveštenik je popio pijavu momentalno u patrijaši, još uvek sedi tamo, i krstili smo ga u Bogorodičnoj crkvi. Mi smo normalna porodica vernika, čak sam ja po ocu katolik, ali dok sam letela, obožavala sam i hramove u svetu da obiđem. Svaka vera je za poštovanje. Ali ponašanje vaše koleginice u osnovnoj školi na Novom Beogradu je odvuklo dete od veronauke u drugom razredu građanskog prava. Pa bi trebali malo kad sastančite da porazgovarate kako nastavnik veronauke treba da deluje na tu decu. Hvala vam izdvojenom vremenu, pa prijatno i doviđenja. Pa prijatno i vama i doviđenja. Hvala vam što ste se javili, hvala vam što nas zaista redovno pratite. Hoćete da prokomentariš? Pa ja bih. Pa može, što da ne. Pa nekoliko stvari, da, ne mogu baš da se složim sa postupkom ni sveštenika u Zemun, mislim niti mene ko pita da moram, ali kao što i vi negodujete, tako i meni se čini da to nije baš najbolji način da se pristupi. Mada stvar sa krštavanjem jeste malo čudna, ne znam koliko ste primetili, mi smo nešto svi kršteni i stvarno ne ide mnoštvo ljudi, stvarno nije crkva, ne samo što ne idu redovno u crkvu, nego što neko ne grade svoj život crkveno. I možda je otac koji je bio tada u Zemunskoj crkvi želeo da isprovocira na taj način neki ozbiljni, možda je pogrešno procenio da je reč o jednom običajnom zahtevu koji nije vezan za crkvu, nego eto, porodica hoće da krsti dete, pa eto, došla baka. Ako sam dobro razumeo, vi ste bili, a nisu bili roditelji. Možda je to. Mislim, ne verujem da je maliciozan. Nema potrebe sveštenik da naspram sebe stvara nekog ko bi negodovao njegovim postupcima. A što se tiče postupka moje koleginice, pa možda pogrešan dan, možda pogrešna procena.
Znate šta, u školama, ko i na drugim mestima, ko radi taj greši. Nemam drugo šta da vam kažem. Nije smak sveta ni što neko ode na građansko, a onda ima priliku kasnije da to u nekim drugim okolnostima da eventualno otkrije veru svoju ili veru za koju nije ni znao, jel da sad je primjer, recimo da u Americi imate sve više pravoslavaca. Tako da nema nekog opštih pravila, jeste, treba biti oprezan pred čovekom koji vas ne poznaje, sa puno poštovanja pristupiti, ali prosto nemaju ljudi uvek. To nije opravdanje, nego prosto, eto, pokušavam o nekoj situaciji u kojoj sam, eto, sad čuo da dam neki sud. Vuče, ima li vera opravdanje za sve? Ja verujem da nema, ali to je opet vera. Ali to je opet vaše verovanje. Dakle, ima ljudi koji pokušavaju, da, čini mi se da ima ljudi koji bi sve po svaku cenu da opravdaju verom ili da se svime bave iz perspektive vere. Bog, dakle, mi hrišćani zaista verujemo da je Bog sve stvorio. Ali nemamo mi kapacitet u svemu tome još uvijek ni da mislimo, ni baš u sve da verujemo. Tako da ono što jeste temelj naše hrišćanske vere, to je Hristos. Tako da Novi Zavet, to je temelj. Čime se Novi Zavet bavi, tu smo sigurni, tu smo na svome. A sve ovo drugo sa oprezom. Oprez, ljubav, dobrota i polako. Sveti Sava, Rastko Nemanjić. Da. Šta je ono što možda treba da znamo, a ne znamo, obzirom na to da te neke osnovne stvari... Da, s obzirom da nema tako mnogo tih stvari, da. O Svetom Savi uče u vrtićima i znaju dosta, crtaju ga, umeju da ga prepoznaju, pevaju mu. U Svetom Savi se uči na časovima srpskog sveta oko nas, kasnije istorija, opet srpski književnost, verska nastava. Tako da zaista što se tiče podataka, pritom sad imamo internet, što se tiče podataka, nema spektakularno mnogo što mogu ja da vam otkrijem danas, čini mi se. Dakle, Sveti Sava je izuzetno obrazovan, delom na dvoru svojih roditelja, delom u manastiru, to su bile glavne škole. Bile su i neke druge u Vizantiji, za razliku od Zapada koji tad nije imao sekularne škole, odnosno tek su bile u početku. Veliki putnik, veliki borac, ali na onaj pravi način, borac s argumentima, koji je uspeo da omogući srpskom narodu da postavi temelje svoje državnosti, svoje vere. Hrišćanstvo postoji među hrišćanima i pre Svetog Save, to nije sporno. Imamo i svetitelje, Svetog kralja Jovana Vladimira. Ali Sveti Sava to sopstvenim velikim trudom, odnosno blagodaću Božijom, jer to je saradnja, on uspeva da organizuje crkvu tako da ona daje viševekovne plodove. Sve što mi razumemo da je dinastija Nemanjića ostvarila je pre svega velikom delatnošću Svetog Save, njegovog brata Stefana i njihovog oca Stefana Nemanje. To je jedan temelj koji je nerazrušiv, očigledno, čak i pored vekova katastrofalnih događaja i istorijskog sleda. Tako da Sveti Sava s jedne strane može se posmatra kao genijalna istorijska ličnost, a s druge strane, on je Srbima ponudio srpskog Hrista u smislu da, kao što Etiopljani na ikonama crtaju crnog Hrista, jer su oni crni, za njih je čovek crn. Isto tako, Sava je Srbima predstavio Hrista kojim je blizak. To je dragocena stvar. Mi se nazivamo hrišćanima zato što smo mi prisutan Hristos. On više nije među nama. Tako da Sava je to izgleda razumeo i imao dovoljno sposobnosti i vere i volje da ostvari. I onda to je u stvari njegov glavni doprinos. On je udario temelje srpskoj crkvenosti. Možemo li u kratko da opišemo njegov put? On, ako se ne varamo, prvo odlazi u jedan ruski manastir. Jeste, on je najverovatnije zamonašen u manastiru Svetog Pantelejmona, onda provodi vreme u Vatopedu. To je danas jedan od najvažnijih manastira Svete Gore, najorganizovaniji. 600 monaha sada imaju. Znači, to je onako mala vojska i s obzirom na monašku disciplinu i posvećenost, plodovi su divni. Tako da on tu dobio i obrazovanje. Njegov otac, Stefan Nemanja, također dolazi u Vatoped. 1199. oni uspevaju da izdejstvuju rušenje jednog manastira da postane srpski manastir. Nastaje Hilandar. Hilandar je riznica i tada i sada. Srpske svesti o sebi, o svetu, pobožnosti, odnosa prema državi, prema drugima. To je jedini naš manastir na Svetoj Gori, je li tako? Jedini. S tim što on ima svoju isturenu jedinicu u Kareji. Sveti Sava za Hilandar i za Kareju ustrojava život, piše karejski tipik koji je vrlo specifičan. Piše studenički tipik, znači on
On aktivno radi na tome da ono što je model hrišćanstva koji postoji u Vizantijskom carstvu prilagodi i prenese Srbima. I po tom tipiku se živi i dalje. Znači, to je kontinuitet 800 godina. Nije mala stvar. Zatim, pošto je u Srbiji u tom trenutku počeo građanski rat među braćom, on dolazi u Srbiju sa moštima svog oca nad Svetim Simeonom, mir i braću, još nekoliko intervencija diplomatskog tipa kojima je uspeo da Srbija ne napada i ne bude napadnuta, u stvari u tom trenutku da ne bude napadnuta. Dva puta odlazi do Svete zemlje, sa drugog puta nije se ni vratio u Srbiju, umro u Trnovu, ali u tim odlascima on je ostvario diplomatske veze, predstavio svoju zemlju, svoj narod, doneo velike svetinje nazad u Srbiju i uspeo da izdejstvuje da Srpska crkva može se organizuje sama. Idealni model teološki je da kada osnuje jedna crkvena zajednica, crkvu u nekom drugom mjestu gdje od tad nije bilo crkve, da vodi računa o toj zajednici dok ta zajednica ne bude dovoljno velika i organizovana da može sama da se stara o sebi. Međutim, u srednjem veku to postaje političko pitanje. Tako da Ohridski arhijepiskop nije dozvoljavao praktično da se Srpska crkva razvija u skladu sa onim koliko je mogla. I Sveti Sava uspeva to sa Vizantijskim carem i Vaseljenskim patrijarhom da izdejstvuje, da oni proglase Srpsku arhijepiskopiju, tako da je Sava mogao da organizuje zemlju po oblastima, crkvenim eparhijama i da postavlja episkope i to je udarilo temelje našoj crkvi. Tako da, to bi bilo ukratko. Ukratko. Koliko danas jeste onako važno da, i nažalost čini mi se da mediji ne posvećuju dovoljno vremena tim nekim istorijskim činjenicama i tako dalje, da, ili kad nego samo kad je neki povod, onda se vidimo pred Božić, pred Badnje veče. Da li smo svi upali u tu neku matricu, ne znam šta je to, ali da, kao da umemo samo dosadnjikavo da pričamo o važnim stvarima, a onda to je dosta teško protiv toga se izboriti, neka inercija u pitanju. Može istorijska emisija, može pobožna, ali teško je time privući pažnju gledalaca. Tako mi se čini. Tako, ili to gledaju oni kojima to najmanje potrebno, oni to već znaju, već su pobožni, Ima jedna dobra, ne znam da li još uvek se emituje, dobra emisija na jednoj doskora gradskoj televiziji, ne znam da li znate na kojoj mislim, ali u svakom slučaju nećemo sada da je pominjemo imenom, ali postoje emisija, ali upravo ste. Takve emisije gledaju isključivo oni koji U najvećoj meri koji sve to već znaju. Svi znamo da se mese i jedu perece za Svetog Savu. Možemo li da objasnimo sada tu neku simboliku? Ja ne znam, prvi put čujem. Svarno prvi put čujete? Majke mi je, stvarno, da, stvarno, časno reći, prvi put čujem. Za perece? Šta, perece? Da. Eto. Hvala vam. Dobro. Sad ću dođem kući pa ću da vidim. Sutra se mese, perece i tako da. Sad, Sveti Sava... U kućama? Da. I deci se dele perece u školama i tako dalje, i tako dalje. Eto, ja sam živio ceo život, to nisam. Znam za paketići u crkvi. Dobro. Paketići i recitovanje. Meni je to doživljaj vezan za Svetog Savu. To je ono što pamtite i vi kao... Da, pa i kao dete, a posle kao veroučitelj. To nam je bilo jedan od načina na koji parohijska crkva sarađuje sa školom je taj što poziva veroučitelj da dovedu đake na Svetog Savu. Oni pripreme neku vrstu programa, najčešće recitacije i himnu. I onda pevamo u crkvi posle liturgije i to bude onako prijatno. Prilično lepo. Dobro, treba da animirati decu, nije lako, zaista. Danas ih ne možete odvesti ni u bioskopa da oni imaju potpunu koncentraciju sat vremena, a naročito to kada govorimo o nečemu što je njima možda manje poznato. Eto, da se na neki način tako izrazimo. Sveti Sava je preminuo 14. januara, ako se ne varam. Jeste. Po starom, mislim po crkvenom kalendaru, tako da to je sad 27. Možemo li nešto da kažemo i o tom događaju? Pa on je u povratku sa Svete Gore oboleo, razboleo se i u Trnovu u Bugarskoj je zadržan. Tu je prosto put i danas naporna stvar za bolesnog čoveka, tada je to više nego naporno, opasan je svaki put. Mislim, zato u našem narodu jeste toliko poštovan onaj koji je otišao na Hristov grob pa se zove hadžija, zato što je to zahtevalo i ozbiljan trud i ozbiljan novac. Mislim, čovjek je morao baš da se oko toga potrudi. Tako da Sveti Sava stiže do Trnova u Bugarskoj. Njega svuda poštovali. On je tu dočekan, pokušali su mu pomognu, nisu, on je umro i tu je sahranjen. I onda na insistiranje vladara
iz Srbije, Bugari su ga predali su njegove mošti koje su bile u Mileševi sve do 16. veka kad Sinan Paša rešava da tako slomi srpski slobodarski otpor spaljujući Savino telo. Naravno, to nikad ne upali. Mislim, to je ono što zločin se ne isplati ni na jednom nivou. I vrlo često upravo ono što radi čovek misleći da će time da poništi volju u drugom čoveku, probudi inat ili prkos ili dodatno da motiv i razlog za borbu i praktično to je ubrzalo, čini mi se, buđenje srpskog naroda i posle Elda ustanke. 1597. ako ne grešim. Ja sam s godinama loš, ali mislim da je 97. Kraj 16. veka u svakom slučaju. U svakom slučaju to greške nema. Na koji način se danas slave? Tu smo imali jednu polemiku u ovoj emisiji, pa smo se raspričali, pa su se i gledaoci javljali, pa neki podržavaju iz nekih praktičnih razloga da se slava danas slavi van kuće, da se poziva mnogo ljudi. Konkretno u mom slučaju to je baš u krugu porodice. Šta je? Postoji neko pravilo? I u čemu preterujemo? Imamo običaj da preterujemo, moramo biti iskreni. Imamo, da. Šta je to u čemu se preteruje? Muzika na slavi, je li to u redu? Pa evo, ja bih krenuo ovako. Slava može se posmatra iz perspektive crkve. Znači, ljudi koji veruju u Boga, u Hrista, okupljaju se na liturgiji, tamo se pričešćuju, molimo se za ceo svet, izražavamo ljubav jednih prema drugima i zahvaljujemo se Bogu što je poslao spasitelja. To su otprilike temelji naše zajednice. To je crkva. I onda crkva, već kako je vreme proticalo, bilo je sve više ljudi koje smo prepoznavali kao svete i dane njihove smrti proslavljali. Okupljali se na liturgijama ne samo nedeljom kad je dan Vaskrsenja, nego i za dane kada se sećamo tih svetiteljki i svetitelja. Znači, osnov za crkveno razumevanje slave je zajednica ljudi koji proslavljaju nekog od ljudi koji je pokazao u životu dobrotu, pravednost, pobožnost, mudrost, sve ono što mi razumemo su darovi Svetog Duha. Zato kažemo da je sveti. I onda, sad pitanje je to istoričari, odnosno istoričari običaja, etnografi, etnolozi, antropolozi i teolozi nisu još razbistrili porekla slave. Jedna teorija je da su Srbi svoje božanstva proslavljali porodično, pa da su onda kad su postali hrišćani u okviru porodice počeli da proslavljaju svetitelje. Pa čujte, to je u redu, nisu hrišćani izmislili pravljenje hleba, ali hleb na liturgiji postaje Hristovo telo. To nema nigde. Tako da, hrišćani nema problem ni sa čim što je dobro u svetu. Sve što je dobro, to usavršava i pomaže onom što je Bog rekao, da ljudi treba da upravljaju svetom. Tako da, slavljenje bilo kog svetitelja i svetiteljke, dogod u sebi izražava radost, zahvalnost Bogu, zahvalnost za to, tog svetitelja ili tu svetiteljku, ili za taj događaj, ako je proslao neki događaj. Ako su ljudi okupljaju zaista radosni zbog toga, ako počinje molitvom, ako su to oni osnovni elementi, sveća, kolač, žito, to je slava. E sad, kao što su borci u Prvom svjetskom ratu slavili sa pola sveće i komadićem hleba, u skladu sa uslovima, jel? Jeste, bilo bi neobično da neko ko je izuzetno dobrostojeći proslavlja slavu, mislim, meni bi bilo neobično, nemam ništa ni protiv toga, ali jasno mi je ako je krug prijatelja dovoljno veliki, ako ima uslova da proslavi veličanstveno, problem je ako je to neprimereno. Znači, ako na tom slavlju stvarno nema nikakve veze ni sa ljubavlju, ni sa Bogom, e, to je onda problem. To onda i ne lična slava, to je bilo kakva vrsta zabave. Eto, to bi bilo onako najgrublje rečeno. Da se ne opterećemo pojedinačnim elementima, nego cela stvar je. To je lakše u kući. Kad je čovjek u kući i dolazimo ljudi, prvo u kuću se ipak primaju bliski. I u kući je čovjek stvarno domaćin. I tu, daj Bože, tu su ikone. Znači, tu je taj prostor inače života koji sad postaje još dodatno ispunjen radošću onih ljudi koji su nam dragi. E sad, ako ne može iz različitih razloga, mali stanovi ili ne znam, bebci u kući ili bilo šta, ako treba da se izmesti, ja ne vidim problem u izmeštanju. Može bude problem ako je neprimeren. Eto, ako je to neka kerefeka gde, ne znam, previše lascivno, previše... Da prosto kad čovjek učestvuje u tome i onda ako ima potrebu da se postidi, e onda je bez veze. E sad, osjećaj stida je isto kategorija o kojoj može da se priča. Tako je. Ajde vidimo ko nam se javio. Dobar dan, poštovanje. Dobar
Dobar dan. Poštovanje, koje sa nama? Samo, jel treba da utišam televizor, momenat samo? Možete, možete, bilo bi poželjno. Dakle, vidite kako vi sve znate. Nisam se na vreme uključila, a mada vrlo često slušam i sve pohvale zaista za svaki program vaše televizije. Hvala. I za svakog voditelja ponaosob. Hvala. Ne znam ko je gost, mislim da je veroučitelj. Jest. E, dakle, htela sam, ali žao mi je što sada nemam pred sobom čitanku moga unuka koji je 7. razred. Juče sam svratila kod njega i pokazuje mi dete jedan deo o Svetom Savi u stvari. Pa kaže, Miodrag Pavlović je bio čovek koji ja u školi nisam učila o njemu. Da li je vama poznato ko je Miodrag Pavlović? Jeste, on je poznat srpski pisac i pesnik. Poznat srpski pesnik? Da. I umro je, jel? Yes. E, to je citat u stvari o njemu, kaže Svetogorski dani i noći, pa kaže izbor. Pročitaj odlomak koji sledi, a koji je inspirisan likom Svetog Save. Čitajući tekst uočavamo na koji način pesnik čuva sećanje na prvog srpskog prosvetitelja. To je ono što sam ja mogla da prepišem sa mog telefona jer sam presnimila na video, ali ne mogu, ne znam koliko vaša emisija traje. Zaista je nešto za čuđenje, citati koji su u toj čitanci njegovoj nisu ni za čoveka koji studira. Aha, mislite da su neprilagođeni tom uzrastu, jel? Apsolutno nisu, ja ne znam zaista, mislim, od kad se pojavio Miodrag Pavlović da se uči u školama. A, dobro, nije to baš i nešto što je toliko neuobičajno, iskreno da vam kažem, ali generalno se slažem sa vama da je mnogo toga, ne samo u toj oblasti o kojoj vi govorite, da je većina stvari neprilagođena uzrastu. Ja bih htjela zaista da zamolim vašeg gosta, ako mu je dostupno čitanka za 7. razred osnovne škole, neka nađe taj deo, jer deca treba to da nauče. On ne može nikako da razume to što piše, sem da nauči na pamet. Pa to onda, znate, baš i nema mnogo razumevanja. A kad deca uče na pamet, onda ništa i ne razumeju, je li tako? Jasno, jasno. Dobro, imate još neko pitanje možda? Nemam nikako, hvala vam najlepše. Hvala i vama što ste se javili, hvala vam što nas gledate. Imate neki komentar? Pa ovo ovako, što se tiče toga šta je gradivo drugih predmeta, nisam ja baš pozvan da o tome pričam. Imam dve ćerke, obe su korisnice obrazovnog sistema, jedna je prvak, druga je šestak, tako da čitanku za 7. mora bi da odem do škole neke pa da zamolim. Ali stvari u sledećem, ljudi koji promišljaju o tome, oni su pozvani na to. Naravno, svaki ovakav komentar je dragocen. Ako vaš unuk pokaže nastavniku srpskog da mu nije jasno, onda je zaista pozvan i odgovoran nastavnik da sve od sebe da objasni ili ne može da traži ono što ne ume da objasni. Naravno, to je idealna priča, jel da, kao i kod prethodne gledateljke koja se javila. Život je pun situacija koje nisu sasvim dobrodošle. Ne znam što da vam kažem, Miodrag Pavlović, ono što ja znam o njemu, a nisam vrsni poznavalac, je da je to izuzetan naš pesnik i pritom neko ko se stvarno trudio da na moderan način priča o tradicionalnim stvarima u vreme kada je to bilo relativno problematično, relativno. Tako da ja nemam problem sa tim ko je odabran da o njemu deca uče, pitanje je kako im se predstavljaju ti autori i njihova dela. To je od slučaja do slučaja. Imate manje i više uspešnih nastavnika ili čak ako hoćete od petka do ponedeljka manje i više uspešnih časova. Yes. Zavisi od odeljenja, zavisi od koje čega. Nažalost, i ozbiljnije zemlje, u smislu ozbiljnije koje mogu više i novce i vremena da posvete na planiranju obrazovanja, pa ima dosta toga, kao što vidite, u svetu, mislim, neobrazovanje nekako trijumfuje. Nažalost. Pa jest, vidjet ćemo šta ćemo s tim. Koliko je teško te neke termine, da tako kažem, koji su često nerazumljivi pojasniti deci. Ja znam je to kada su se te neke molitve učile pre učenja, posle učenja i tako dalje, pa i to nam je onako bilo prilično teško da zapamtimo jer nije neobično, nije svakodnevni jezik. Nije lako. Nije lako, naročito izazov što nekako oni u startu misle da će im biti dosadno. Znači, ako ja rešim da probam da upotrebim neki od
takozvanih crkvenih pojmova. Kao na primjer, ajde da damo primjer. Pa može, iskupljenje, ovaploćenje, pokajanje. Šta je ovaploćenje? Ovaploćenje je događaj da Bog ulazi u telo. To je staroslovenska reč koja je modernizovana. Srpsko bi bilo utelesnjenje, ali mi to ne kažemo. Mi smo samo zadržali stvar. Kao vaskrsenje, to isto nije moderno. Moderno bi bilo uzlazak sa krsta, uskrsnuće, na primjer. Ali to zapadne komšije koriste i onda nekako u našoj literaturi ostalo je ovo starinsko, vaskrsenje, kao i vajstinu, što se pozdravljamo. E sad, tu ima jedna fina mera egzotike koja ako se pogodi, to mora čovjek da gleda u oči onog s kim razgovara. Bukvalno je tako. Crkveno iskustvo jeste spakovano u kategorije koje su sada daleko od savremenog sveta. Dobro. Ali ako se vodi razgovor koji je živ, znači ne predavanje koje je u principu u školi, sve sam bliski tom mišljenju da su baš predavači za fakultet. A sa osnovcima i srednjoškolcima mora se razgovara. I onda je stvar u tome da jedan pojam lagano, polako, bez pritiska koji bi tu recimo dodala neka ceremonijalnost ili ritualnost, nego molitva i polako, ajde razmislimo stvarno koje su to reči, ajde vidite gde je glagol, pošto oni često samo ugase mozak, samo pogase lampice i izrecituju ili ne izrecituju. Ponekad ih isprovociram da probaju sami da se obrate. Ajde, šta imate? Sad imate srpski, imate pismeni, hoćete učite za psihologiju. U redu, ajde, šta bi tražio od Boga? Ajde, probaj. Ajde ti, a mi ćemo, kažemo, amin ako valja, ako ne valja, nećemo. Pa šta vas to najčešće traže ako nije previše? Ma, to je uspeh u školi. Uspeh u školi, dobro, da. Ma, ništa drugo. Ja moram, mislim, nekako ipak su oni još mladi. U dovoljnoj meri su mladi da sve ove druge vrednosti oni znaju da su vredne, ali ovo je ono što ih žulja. I onda to im je glavno. Nek da nam je da se vrati ono vreme kada nam je škola i ocenio, kada su nam to bili najveći problemi. Da, neobično vreme. Vrlo neobično, da. Da, to je ono što se uglavnom traži, da? Jeste, jeste. Što se tiče toga, znači ne postoji, naš program je, i zahvaljujući preosvećenom vladiki Ignjatiju, tako je, naš program ne traži nikakvo formalno gradivo koje oni moraju da usvoje. Kao što sam rekao, samo taj opšti stav prema životu, prema Bogu, drugim ljudima, crkvi, prirodi. I onda mi nismo opterećeni time. On ne mora zna 10 molitava, ne mora zna 5 molitava. Ništa od toga, nego stvar je da se njemu ponudi drugačiji pogled na stvarnost. Crkva stvarno nudi drugačiji pogled na stvarnost. Mi imamo svetitelje koji su bili nepismeni. Ljude koji su živjeli izuzetno skromno u nekim budžacima sveta, u pustinjama, na planinčinama. Ništa im to nije smetalo. Njihov odnos prema svetu je bio ispravan. A ako imamo sve ostalo odnos, nemamo džaba nam. Znači, taj odnos ljubavni prema stvorenjima Božijim, zahvalnosti i ljubavi prema Bogu, to je temelj. I onda glavno iskušenje veroučitelju je da to nastavi da priča u situaciji kada ima 45 minuta, pre toga nešto drugo, posle toga nešto drugo. Oni dolaze na čas sa svojim mukama i mukicama i radostima koje su recimo nevezane za to. Tako da onako, nije baš lak posao, ali zato je zabavan, zanimljiv, odgovoran, tako nekako. Da, i pretpostavljam da ne postoji ništa lepše od toga kada nekome podarite znanje. Pa da, teško, teško da postoji, mnogo dobro. Je, dobar osjećaj, da. Sve više se u narodu čuje termin fanatični vernici. Sad šta su to, jel možemo da kažemo, da li uopšte postoje neko ko je fanatični vernik i da li je to uopšte dobro tako formulisati? Da, pa kao što ja se sećam 90-ih kako su neki negodovali za novokomponovane vernike, ja ne znam šta to stvarno znači. Ili novopečeni. Da, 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 ali šta je problem u tome što je neko u jednom trenutku shvatio da je stvarnost nešto drugo, odnosno ono što je mislio i rešio da promeni stvari. Dobro. Znači, zašto bi ja sa stažom u crkvi samo time diskvalifikovao nekog drugog? Jasno. Slično mi je i ovde. Fanatičan vernik ne znači previše. Moramo da vidimo šta je ono čime se, zašto je nešto prepoznao neko da kaže da ovo je fanatičan. Znači recimo fanatično, dakle šta bi bila reč fanatičan? Onaj koji valjda nerazumno i svim svom silom. Preteruje u nečem, ja možemo da preterujemo. Da, da, da. Pa može u pojedinim stvarima, recimo može neko da fiksira jedan element crkvenosti pa da tu preteruje. Dobro. Ali s obzirom da crkva poziva sve svoje članove da celokupan život oboje ljubavlju, tu ne može se pretera.
Znači, stvari u tome da li neko fiksira neki obraz. Ne postoji pretjerana količina ljubavi. Ne, ne. Može da postoji pretjerano iskazivanje ljubavi prema nekome ili nečemu, pa da onda sve ostalo zanemarim. Vladika Irinej, njegovo preosveštenstvo, on je jednom prilikom kad smo bili na fakultetu rekao, to je razlika osnovna između jeretika i pravoslavnih i u tome što su jeretici pogrešne stvari apsolutizovali, a apsolutne relativizovali. To je to, znači crkva jedino apsolutizuje ljubav, dobrotu, a sve drugo relativizuje. Znači sve ono što nije, apostol Pavle kaže, sve što nije od ljubavi džaba, možda pokloniš i manje siromašnim, ako je to zato što bi ti sebe nešto, džaba si dao. Možeš da se staraš o sebi, da budeš savršen fizički, psihički, ako nije iz ljubavi, džaba je. Tako da u hrišćanstvu stvarno apsolutna je ljubav. E onda tu fanatizam stvarno nema šta da traži. Taj fanatizam koji je isključiv. Isključivi znači isključiv. Jedan deo si isključio, drugi si nešto kao obogotvorio. Ili obogotvorio, može i tom terminologijom. Pomenuli ste te, kako ste rekli, novokomponovane, ja sam rekla novopečene. Rekli ste da nemate apsolutno ništa protiv njih i u neku ruku se i slažem sa vama. Međutim, ta neka obeležja verska, te to važe na telima Svetog Nikole, manastira, Kosova i Metohije. Da, pa jeste. Evo, neću ništa kažem, samo ću ovako da... Da, čujte. Je to u redu? Pa to je u skladu sa... Evo, ovako ću reći. Meni te to važa sama po sebi malo problematično. Dobro. Ali evo, to je ono pitanje vezano za veru. Nije, kao što hrišćani nemaju posebnu odeću. Nemaju posebni način na koji spremaju hranu. Nemaju posebni način na koji grade kuća. Recimo, druge kulture imaju. Recimo, ako mene pitate, to je jedan od razloga zašto u ovom našem zapadnoevropskom svetu islam ima problem, odnosno hrišćani sa muslimanima, zato što islam dolazi kao mnogo ozbiljni paket. Način ustrojavanja zajednice je prožet verom na više nivoa nego hrišćanski. Tako da, u principu, niti je hrišćanski, niti je nehrišćanski crtati po svom telu. Hrišćani o tome nemaju nikakav stav. Mislim, teološki posmatran. Pojedini hrišćani može kaže ovako ili onako. U tradiciji srpskog naroda nije crtanje po telu, ali nismo mi obavezni da budemo tradicionalni u svakoj zoni. Mislim, nije u tradiciji srpskog naroda se nose pantalone, nije u tradiciji srpskog naroda se voze kola, nije ih bilo. Tako, tetoviranje nije postojalo ovde. Meni je malo čudno tetoviranje, ali to je moj lični stav, bolje o tome nema potrebe. Dobro. E sad staviti svetitelja... Meni je zaista degutantno da vidim svetitelja na golom telu. Da, malo je čudno. To naročito je izraženo kada odete na more, pa vidite sada prećeg muškarca. Mislim, ni na jakni to, hrišćani, trebalo bi čak ekstremnije. Mislim, ikona je ono što stoji i poštuje se. Ne bi trebalo, što se meni tiče, ne bi trebalo ni da se štampa ikona. To je isto problem. Šta ćemo s tim? To ide negde u đubre. To je onako ozbiljniji problem, te to važe deo toga. Da mi neke stvari koje bi trebalo da ih malo sačuvamo, ne treba da bude 5 miliona ikonica. Jedna važna stoji na važnom mestu i svi znaju da je važna. Ovako kao inflacija. Odjednom se svečanost i važnost toga nekako gubi. Tako da, što se tiče tetoviranja, tako, malo mi je zazor, jer to je tu nekako nešto... Pa ne ide. Meni ne ide, ali... Dobro, ne ide ni meni, ali kažem. Pazite, imate kopte, recimo, koji stavljaju... Svi imaju tetoviran krst ovde i to im je... To je njihova potvrda pobožnosti. Znači, ako je nekom čovjeku zaista u njegovoj perspektivi potvrda pobožnosti da na sebe stavi lik nekog komu je zaštitnik, nemam ja tu mnogo što mu kažem. Meni to malo čudno, ali nemam teološki neki razlog da ne. Da, to sam mislila. Nemam. U svakom slučaju sloboda izbora. Jeste, u tom smislu, da. I tako da opravdamo to. Ja mislim da ipak njima treba malo opravdanje za takve neke poteze. Možda li imaju? Ja nisam razgovarao nikad sa nekim koje na sebe stavio. Pa vi se zapitajte zašto u vašem okruženju ne postoje ljudi koji imaju tetovažu nekog sveca na telu. Možda je to neki odgovor. Koje knjige preporučujete za one koji... Nisu veroučitelji, nisu teolozi. Da, za nestručnu, a zainteresovanu. Tako je. Teško pitanje. Je li ima nešto što biste preporučili ovim mlađim uzrastima, na koji način da dođu do nekih spoznaja, saznanja, a što ovim malo starijim? Što ljudima koji imaju 30 godina, evo kao ja? A to uvek zavisi od, baš zavisi, specifična stvar. Uopšte, savjet na to kako se... Od stepena informisanja, jel? Jeste, i interesovanja. Interesovanja. Nekom...
nekom bi ono što je meni mnogo važno i dragoceno u crkvi bilo dosadno, ali to ne znači da je pogrešno. Dobro. Nego on treba na neki drugi način da uđe u to. Ono što svakako treba čitati, znači crkva ne postoji bez Novog zaveta. Znači Novi zavet jeste, to pisano pre 2000 godina, jeste, podrazumeva neke stvari koje nam neće biti jasne, ali ako probamo, mislim, Hristos je dovoljno precizan. I njegov odnos prema učenicima, prema ljudima koji ga slušaju, prema neprijateljima, to je opšta stvar. I bez toga nema crkve. Tako da svako ko hoće razmišlja o tome da upozna crkvu ili da postane deo crkve, treba čitati Novi zavet. Osim toga, kako bih vam rekao, ako hoćete malo srpsku verziju, znači dobro, to da to povežete sa srpstvom, to bi bio Vladika Nikolaj, Ava Justin Popović. Svetog Savu ne. Jel to vreme, to je... To je super da proba, kogod hoće da vidi kako izgleda rečenica Svetog Save, ne on će shvatiti da je Pavić malo dete, ova rečenica je duža, ima mnogo više participa. Tako da to je onako jedan visoki stil dvorski, dobro, izuzetno razvijene misli, tako da to nije na prvu loptu, ali Vladika Nikolaj ume da priča jednostavnim jezikom o važnim stvarima. On je često citiran, ajmo da idemo u to neko modernije vreme, što po društvenim mrežama. Jeste, baš zato što ume da izrazi stvari koje su aktuelne. A s druge strane, meni je najvažniji Aleksandar Šmeman, to je ruski teolog. I on u centar svoje misli uvek stavlja liturgiju, što je događaj na kome mi postajemo Hristos i onda tako živimo, od nedelje do nedelje, od praznika do praznika. I on je umro 81. Naprimjer, 81. mislim, za prve, druge, tako nešto. Znači, relativno nam je savremen, živi u Americi. On se suočavao sa američkim društvom kome mi danas sve više težimo, odnosno ličimo na to društvo. To je, znači, iscepkano, prilično individualizovano društvo pojedinaca koji traže sve i svašta, dolaze mu, pitaju ga za jogu, za neke istočne, afričke, a on onda pokušao da im ponudi pravoslavlje. Pritom ne kao prodavac, nije stvar u tome, on zaista promišlja te stvari i hoće da im ponudi svoje iskustvo. Tako da njega možda mogu ljudi probati da čitaju. Šmeman, bilo šta. Ima neke stvari koje su vezane za crkvene obrede, a ima neke koje su tako šire i opštije. Pa to bi bilo, na primjer, to. Nikola, Justin, Šmeman, Novi zavet obavezno. I u ostalom, da, i Bog nam dao razum, pa polako, može, ima puno. Hrišćani su jedan od naroda, pošto hrišćani vole sebe zovu narodom, narod Boži, pa jedan od naroda koji je izuzetno upućen na pismenost i obrazovanje. Isto poput Jevreja i muslimana, imamo sveti tekst, moramo da se trudimo oko teksta. E onda taj tekst nudi novi tekst koji će da pomogne se ovaj razume, pa drugi, treći, tako da hrišćani proizvode ogroman broj knjiga i mogu da probaju, ljudi prosto čitaju razne stvari. Evo, za kraj, nije vreme upisan na fakultete, ali za sve one koji možda bi želeli da upišu teologiju, a onda kažu pa ne, tamo je taj starogrčki mnogo težak i to je jedan od najtežih fakulteta i tako dalje, pa onda se ne odluče za to nego za nešto drugo, jer to zaista tako. Čujte, ja sam završio jezičku gimnaziju gde mi je glavni jezik bio starogrčki. Dobro, meni je bilo teško. Meni je bilo super. I druga stvar, zanimljiv mi je. Neobičan je, dovoljno je neobičan. A upoznajući starogrčki, mi bolje razumevamo srpski. Zato što indoevropski ima te neke gramatičke kategorije. Ali jeste... Nije lako. Znate šta, bolje je da čovjek bira, ne znam koliko, meni je to nekako blisko. Čak i ako znam da je nešto teško, ako ja to stvarno hoću, ma nek bude teško. Nije problem. E onda ima tih prepreka koje su prosto filter. Možda neko stvar nije za to zanima. Super je to. Ne treba svi da budemo teolozi u crkvi. Mislim, bar školski teolozi. Svi treba, kogod je u crkvi, treba o tome da misli, da proba tako da živi. Ali ne moramo budemo stručni. Ne mora da ide na ispite, tamo mu kažu ne valja ovo ništa, vrati se, dečko, otkud ti, ili ništa toga. Tako da crkva ne obavezuje na tu vrstu obrazovanja. Nije obavezno. Jasno. Nije obavezno. Možda i ne treba da bude, ne znam ja koliko nas teologa. To je druga stvar. Dobro, i to svakako ima smisla. Vuče, hvala mnogo što ste odvojili vreme za našu emisiju. Ovo je zaista bio jedan, ja bih rekla, kvalitetan razgovor. Nadam se da smo preneli dobre poruke našim dragim gledaocima. I mnogo vam hvala. Eto, vidjet ćemo se i u nekom narednom periodu. Hvala vam na pozivu. Bilo je zadovoljstvo.
Poštovani gledalci, evo još jednom ću iskoristiti priliku da svima onima koji sutra slave slavu, čestitam slavu u svoje lično ime u ime svih zaposlenih na našoj Balkan televiziji i moja dužnost je da vas pozovem da i u ponedeljak od 10 časova budete uz program naše Balkan televizije. Budite uz ljude koje volite i uz ljude koji vole vas. Doviđenje, prijatno.